Poludeo ja kad poludim, znaš kako izgleda. Ne poludeo, nego da se više iznervirao zbog ove izolacije od Anđele. Anđele? Da. Kako? Pa slušala sam vas malo prije, kao da si ti poludeo što ideš u izolaciju, a ona je nekako kao da je bila spremna. Ti nisi očekivao? Ne, naravno da nisam očekivao ko što bi svako... Kako da ne budem spremna? I ole pametan... Da, razmišljao ili provalio da ovo nema veze sa životom što se tiče nje. Jer onda apsolutno sve ono što je govorila i ponašala se da je to bila foliranje s njene strane. Da ona sad kao što kaže Ivan i ne znam šta, da ona sad tu je neki igrač u ovome pa kao sad pravi da bude zanimljivo, toga nema veze, devojka leži 2 mjeseca u krevetu. Znači... Samo jednu rečenicu. Jako je bitno. Sačekaj, Miljane, molim. Ivana, nema veze, to se govori moje dobrota prema njoj, a njena... Znaš šta, samo jednu rečenicu, izvini, molim te. Znaš čega sam se setila? Znaš šta je prava reakcija? Reakcija prava je ono što smo videli ovde za prvo opresku šalu. E, to je prava reakcija. Anđelina. Tako je. To je prava reakcija, to je dubina, a ovo je sve površno. Da. Tako da, kako se zove, naravno da nisam očekivao, nema nikakvih problema tu. Mićo, zagovaraš sad Maju, ja ne mogu da čujem čoveka. Ma neka je poluda, nek svi polude, nek kažu šta misle, šta god. Zvezdane je ovako. Ima, naravno, neki gledalci misle ovako, neki onako, tako i za drugari. Neko misli da ćeš ti sad u inac... Ma sad ću ja sve da ti objasnim. Da kuliraš Maju, a neki misle da si ti dokazao kuliranjem do sad i da tebe Maja više ne interesuje. Šta je istina? Ma nema uopšte, vidi, ta priča od prvog dana do evo sad, tad je bilo 10. dan kad me Zorica posla, do sad, je moglo da se desi 600.000 puta sa moje strane i sa njene. Znači, ako se to do sad nije desilo, gde sam opet sad ponavljam kao papagaj, nisam bio jedno vreme sa Anđelom, 15 dana blejimo, sedimo na krevetu, istom ništa se ne dešava. Da, stvarno misli da će se desi sad zato što sam u izolaciji. Meni je malo krivo zbog nje, jer neću da je dam da ide tamo, baš zbog svih ovih stvari i baš eto da... Pošto je Tamaris vjerovatno ne bi mogla da zaspi, da htjela je da vidi kako će se desiti to, da ovo što kaže ona raščivijemo, mislim, ali dobro. Tako da, što se tiče mene i Maje, ja opet kažem, ja sam tada na krevet prilazio njoj, ni ona meni. Znači, ja ostavljam celu ovu našu i komunikaciju i sve ostalo 50-50. I to sam rekao 40 puta. Tako da uopšte ja ne bežim od tih stvari. Ja sam, sad mogu da kažem, ja apsolutno sekund jedan ne mislim da Ana i ne znam ko tebe, kako se zove, gasira, da ti nas peckaš. Ne, ti si sebi dozvolila to zato što sam ja dozvolio s moje strane da se peckam s tobom ili ti šta god to izgledalo. Tako da ta teorija što ti misliš nema veze, mene je iznerviralo jedna stvar, jer je otišlo predaleko. Zašto? Zbog pitanja, zbog ovih klipova i svega, gde već nevezano što sam ja rekao Anđeli da ću da pričam s tobom normalno, u smislu komunikaciju neku normalnu da imam minimalno, to nema nikakve veze sa tim što sam ja to rekao, ovo već sad ide baš previše i ja onda, ja sam zato tako i došao tamo da kažem. Gde se ispostavilo, vidiš da 10 sekundi posle toga je Osman postavio 30 pitanja za tebe i mene. Tako da nisam ja ništa reagovao strašno, niti ništa, samo jednostavno mi se nije svidalo i ja to tako reagujem i odem i kažem gde, opet nisam te apsolutno s jednom stvar uvredio, sam potvrdio da je 50-50. Tako da meni se to nije svidelo. I apsolutno ne zaslužuje to Anđela. Tako da to je bio razlog. E sad se sad ovako, da li se ovo namestilo ili nije, nebitno je. Ona nije, od kad sam je to rekao, me pogledala, što sam ja video. Nije, kako se zove, jednom dobacila, nije provocirala i znam da ni neće. Što se toga tiče. Tamo u izolaciji bit ću isto kao i prvih dana. Apsolutno kurtoazija, laku noć i to je sve. Tako da je to
to je neko moje viđenje narednih dve nedelje što će se dešava. Da eto, kažem, mislim da sam objasnio celu tu. Ja opet i kažem, ne mogu nju ništa da se naljutim. Ja nemam, nisam ja promenio mišljenje o njoj, ali neke stvari ne treba da se rade i to je to. Da ona je, kažem ti, imala apsolutno pravo da tako reaguje i da tako se igra. Ili ti provocira, ili pecka, ili šta god. Jer sam ja to dozvolio. Ja to neću da dozvolim. Ja znam da će ona mene tu da ispoštuje. I to je to, eto, cijela neka velika teorija zavere ili šta god. Eto, raščivio smo ga istog sekunda. A tamo ću biti, mislim, eto. A kako komentarišeš to što, eto, kaže i Marija i Maja, da ovo nije Anđelina reakcija, da ona sluša savete sad, da li tebi ili mudrih od nje, da treba da je ona kulira i tako dalje, da joj ne daje na važnosti, da ne bi Maja bila, da kažem, otvorenija u provokacijama, što je Maja najpoznatiji provokator zadruge. Ja jednom nisam, ako je Mića to rekao Anđeli... Nije meni Mića ništa rekao, odmah da kažem. Onda nisam ni ja. Niko mi ništa nije rekao. Ni ja nisam rekao jednom njoj da nju... Ivana može da potvrdi ako želi. Kulira, kao. Kulira ili to nešto, ne znam šta. Gde je, kako se zove, ne znam ko je bio, rekao i tako i to i treba, tako je najbolje. Ne znam ko je rekao. Ja apsolutno nisam, ja njoj delim druge savete što se tiče nekih drugih stvari. Za to nisam apsolutno ništa rekao. Tako da... Njena je reakcija takva kakva jeste, no ne treba, ja kažem, ne treba da ima ovde i pre svima, treba da ode negde sama pa da bude to, baš zbog tih nekih ljudi koji će se slade sa tim. I to je neko moje mišljenje i tako i treba, okej. Prebrzo je reagovala, ništa strašno i to je to. A s obzirom da ti i Maja do sad niste imali stvarno ni jedan konflikt, sem toga što tebe nervira taj pritisak koji, eto, komentari vrše na vaš, da kažem, taj odnos gde ubacuju bubice Anđeli, gde ona nema mira, da li ti si govorio uvek da ti je Maja simpatična, draga, da je dobar drug, pre svega, jel tebi Maja i dalje simpatična kao lik? Ja i dalje mislim... Jer on ništa nije uradila konkretno. Ja sam rekao, a pre sekund sam rekao da ja nisam uošte promenio mišljenje što s toga tiče. Ali jesi stav u smislu... Stav jesam zato što je sasvim normalno, jer neću uošte da dozvoljam sebi da tako to ide, da izlaze ne znam šta, jer on to nije fair prema njoj. Otišlo je daleko u smislu tih stvari gde se stalno upliće i ona. A ne u tih stvari da smo se ja i ona zaneli da će se nešto desi. Jer to nema veze sa životom, jer se je to moglo se desi 100 puta za ovih 7 meseci. Ali ovo mi je već bilo onako degutantno i to je to. Ali ti misliš da je Anđela ispod časti da se raspravlja sa Majom? Da zbog toga se ne raspravlja? Ne, ne. Kako kažeš, prema Anđeli ne bi bilo fair, a prema Ani je bilo fair onda. Ko je bilo fair kad ja nisam reč rekao sa Majom? Ne, ona misli na Anđelu, to... Da, kažeš, ne bi je povredio tako da nešto imaš sa Majom, jer ne bi bilo fair prema Anđeli, a prema Ani je bilo fair. Ne, nisi me razumela. Ja kažem, da, moj način komunikacije... Ne držiš se kodeksa i principa kada ti je devojka tri meseca u pitanju, a za onu od 13 te boli uvo. Ne, nisi imao kodeks i princip. Ne, uopšte ne mogu da poredim te dve stvari i ovo što je ona, što me pitala Marija, je nešto drugo. Vrlo te konkretno pitala. Šta? Vrlo ti je konkretno, nije te pitala, ko ovo je više konstatacija. Dobro, može vama da se sviđa ili ne. Ali skačeš sebi u stomak, nema problema. To je vaša stvar, naravno, kao i do sada. Tako je. Tako da, šta si još nešto? Ništa, u principu ti isto mišljenje imaš o Maji, samo dođeš da ispočuješ Anđelu. Nemam ništa, kažem ti. Ništa drugačije nisam. Samo, eto, kažem ti, malo je otišao dalje i meni se ne sviđa pitanje, ne sviđa mi se da ima trougu ako ga ne postoji. A dobro, Zvezdane, nisu te spojili, ne znam, sa Šarmenskom nisi imao ništa, ti sam, da. Ali ja ništa nisam imao s njom. Kako ne radi šta, kako te ovec, nema zagad, jer smo mi poljubili, jer smo se mi mazili, jer sam ja nešto uradio, sam imao da bi to imao. Ako me otvoreno pitaš, flertovali ste. Pa ali jako, dobro ti, ali ona tako je od prvog dana sa mnom. I ja tako pričam sa njom. I to ako je, ja kažem da sam ja dozvolio tim i ona je uzvratila isto tako, tako da nema tu sa neka, ne znam šta, nije ovo atomska fizika. Jednostavno, neću to da dozvoljavam.
sebi, ona je imala prava tako da odgovori. Meni je to sasvim korektno i ja se na nju nešto ne ljutim. Ljutio bi se kad bi posle svega ovo krenula da nešto radi, tad bi se ljutio. Ovako nemam šta, niti izbegavam da je krivica 50% moja. Ili god, posto nebitno da smo u istom tomu. Dobro. Eto, jednostavno želim da stanem s tim. Evo, ako sad si ti rekla, ti si meni sad dovoljno rekla da je to toliko napolju se bruji. Yes. Ali ja to nisam mogao da znam da to bruji. Napolju, ja sam tamo kad sam došao kod Osmana, sam rekao ono što jeste. Nije fair. Jeste da sam rekao da ne želim da mi ona, da me koči za nešto što nema potrebe. Iz mog nekih, mojih tih nekih, kao što ja tražim, tako kako tražim, ali jednostavno je to, ispostavilo se da je i to napolju toliko bruji, a nema ništa, a ovdje dolazi, neću da budem prema njoj tako nefer. I to je to. Hvala ti, Zvezdane. Mogu samo da dodam ovo da kažem. Sačekaj. Zvezdan, i kada bi nešto uradio sa Majom, on je svestan toga da bi se ceo donji sto okrenuo protiv njega, ne bi imao više podršku, kao što je ima, znači ovaj, onaj deo, a on ne bi bio u stanju da se sam izbori sa komentarima svih ljudi ovde. Tako da, i tekako, ovi dole drže vezu u smislu... Evo, odmah ti kaže, Marija. Mogu ti odgovorim? Naravno. Evo, odmah ti odgovorim. Ljudi, pričaju Marija i Zvezdan! Kogod bi mi zamerio to, ne bi pričao ni sa kim. Apsolutno ni sa jednim koji bi mi prišao da posle Ane i budem u vezi sa njom i da ja nekog ostavim posle zbog ovog. Zbog Anđele. Znači, mogu da budem ovdje 10 ako mi se daje. A ako se nekom od njih to ne sviđa i ako sam ih ja sa tim povredio kao prijatelj, ne treba mi budu prijatelji. 100% bi ih Anđela, povredio. Anđela, hajdi ti se pridruži. 100% bi ih povredio. Njih povredio. Njih, da. Njih bi najviše povredio. Anđela, zašto si plakala? Ja sam te to već pitala, ali to je tako...